Telefon. Babinka, di je? Evo ga, evo. Ja mogu ljeto biti. Evo ga. Evo moja smira. Jest. Alo. O, evo mi šadi, snima me, babinku i mene. Allaha mi. Evo ga, usobi dovao ga, Gorona i Patmin. Kajle, zaklaću ga. Zaklaću ga. Eto, Harka, šta će ona ljudi? Sidi, babinka, još. Ne, ne, napušćaj me, nešiš dok se sve ne raspije. Ne mrdaj. Što ti je, to će za mi jedu. Pričam, evo, svašta, smiju mi se. Ne ostavljaj me sam. Nemoj, tako nije istina. Lijepe Harka, priče. Čo će doći za mi? Sidi, nek dojde, ne, da. Još nema ni 12, halo. Kad će doći? A imam ja želju, želje nema ništa. Džaba je želja. Hajde biži, hajde udri to dijete što plaći, hajde, čao. O bosanske, gore snježene, srdanko, puna čežnje. O tebi su zore nježne, bašće naše i javlije, bašće naše. Moga mi si mi. Reci kad je žadio da ima želju na umru, džaba je govoriš radio, imam ja želju, o želje. Evo rekla si, sad ste pričala. I mora babinka s tobom. I sanjam, čitav život, idem na hađ. Jedno čusnik došao Đemil Šope što vozi nam autobuse. Kaže, Hatka, idemo na hađ. I ja u kabinu sidu karoseriju njegov kamion što smo izvali išli u Zenicu. I ja u kamionu prikolicu, karoseriju, puna nas prikolica, naš Đemil odvuće na hađ. Idemo vazdan, vazdan, umrak, on nas vrati kući. Ba što nas, reko, bolan, vrati. Kaže, ićemo isutra. Nema, reko, Đemila, od toga hađa ništa. Isutra, ne ide se tako na hađ. Za nadan. Sve sanjam da idem, ali nema šanse. Džabaj sanja. Nije, ala, još da ide na faku, bit će ako bolan. Sanjaj ti. Hatka. Mogla. A sad ne mogu, kad bi ne mogu, bole me noge. Ne bi smila ni krenut, kad bi imala to šansi. Joj, privučem pažnju, kažeš sad na telefon, udri to dijete što plaće. Jesi baš tako stroga bila ti? On ima unuće mi, Muhamed mu ime, 4 mu godine. A jesi ti bila stroga svojoj djeci? Jesam, je šta sam, treba i udrati, što bi sa njima izgleda. Tamo ko medara oblacit oko kjabi. Ima i kolica, plati se njihov. Još da me vucaju tu. Imaju nosete. Neće mene nositi. Ja znam za kolica, da te kolicima, metuca na kolica. Ja se ne dam vucat, ja dok sam mogla hodat nisam imala šanse i sad kad ne mogu hodat nek vucaju koga hoće. A ne bi ti tu? Mene neće vucat, gar. Ma kako ćeš hodat ako ne mreš oblazit, kako ćeš hodat? Pa neću nić ako ne mreš oblazit, neću hodat, sidit ću na svom mistu gdje sidim. Svojoj kući. Samo da znaš, sad si me nasikirala. Zašto? Sad kad si pričala, cuci viči gore, ovaj momak što me je doveo, prijetiš, sad ću ga gore ubiti. Prijeti, ubit ću ga. Boga mi nije čovjek kriv. Ja naom pala. Nije kriv. Nijesi ti njemu naom pala. Ja sam došao tražići tebe. Ramo te poslu moj, jest. Ja, on mene samo doveo... Oni su mene rekli, evo iza plavu krova, prva kuća desno. On meni kaže, hajde ja ću tebe odvesti, da vidimo imao, kaže, Hatke kod kuće. A ti si ti našao Ramu, u Zenici? Pisao nam. On vam, uj, ubit ću ga, ubit ću. A ko je Ramu? Moje zikre te smajlo u Zenici. Odbrata mi. Hatka, evo, a ti ići sam upoznao. O, bila još jedna kona, tu sam zatekao, ona pobježe, neće pred kameru. Nije, ona je hađinica išla, a i ovo ali, je hađinica. Ali, ona je tri put na hađi išla. Mašo. Tri put. Eto, hađi. I haso, njezi. Koje godine ste otišli prvi puta? Prvi smo puta išli 76. godine. Pa to je odmah kad ste suzijeli.
Nije 96. A 96. 96. Ja. Dobro, da. Drugi puta ova mi mlađa čerka bila, ja došla sa hađa, mi sijemo lukove. Kaže ona meni, a puno štola hajvana. Prijeteža sam sve hajvana to obavljala i nabavljala. Hajvan prodaj, hajvan s konji pare. Djeca nisu znala koliko ja para ima, nije ni moj čovjek nije znao. Prvi hađa je, Boga mi da ti kare. Oživaj si mi, ja ti govorim. A kako se mogu, to je... Znaš kako? Hajde, pitaći te, hajde pitaći. Prvi prodaj vola, prodaj tjeve, prodaj kravu i sad oni, ništa njima ne govori. Skloni, nikom ništa ne govorim, ni čovjeku, ni djeci. E, kad sam prve hađave sabrala, izašli smo mi, bila sam ja u kućaru tamo u Vinu. Izašli smo mi, nas dvoje, da se klanjamo za adres, uzimamo i zajtra pretežno ja rano ustanjem. Da se abdestimo, i on se abdesti, ja njemu viće, klanjaj, rekom, nemoj da ne bih klanjao. Ako Bog da, mi postajemo hađe. Halal, njihatka, i on. Kaže on, ovako se na me okrenu, ne odubila nikom ne rekavši, da nikom ne bi uvredio ja. Sada. Kaže on meni, znaš kako me rekao, hej budalo, jedna kam ti parim. Ovako me rekao, živa istna dina mi boga. Ja, nije, nije to loš, nije, ja. On je to onako... Ja. Ne uzubila, nikom ne rekao. Ma nije on, nije zlonamjerno. Znaš što ti, hej budalo, kam ti pare. A ja na njega se okrenim, kažem, rekao, šta tebe briga kam nama pare? Mi ćemo ići. Je kako? E, hatka dina mog, ovako je bilo. Živa ti ovo istina. On ušao ti ja, mi se nigde smo u kuću, obali smo saba, ja više nispala, puno je štalo, ode rat. Kako? Ode rat. Ode uštalo mu skrabe, ran Tajvan, ode ja. Nemoj samo reći da si uštalo i krila pare. Nije uštalo. Nije uštalo, kaki. Pare su nabavci bile. Aha. Sve nabavkom sa, sve nabavkom. A, mudra, mudra. Eh, dojde nam selo tu noć, ta moja djeca, te moje kjeve oba dvije. Ponijela ja nama večer otu da ne znam šta sam spremila i donijela mlijeko i donijela to sve. I ja njima kažem večeramo mi. Rekao mi, kjeve, znate šta ima nova? Kaže ona meni obavi šta mama ima nova. Rekao mi, ja i otac ove godine idemo na hađa. I ta moja djeca, kako me god čovjek rekao, rekao mi ona. Gdje su pare? Znači, i ona mi kaže, e, mama, ti si, ne kažem da ne, e, mama, ti si pobudala. Kako ti pare? Hatka Dinan moga ovako je bilo. Rekao, šta vas briga kam meni pare? Mi ćemo vas, nije briga kam nama pare. Mi odlazimo. Hajde, kaže, mama, da ti Bog bude na pomoć. I one obadi, obadi tjeve. Da ti Allah bude na pomoć. I odem ja tu godinu na hađ prvi puta. I ja i on, oba dvoje odimo. Upati me obade i odimo mi obadi na hađ. Dojdemo kući, ovako, oma drugu godinu, 70, koliko je godinu, kažem, 97. Išla si prvi puta. Prvi puta. E, 98, ma godinu dana nisam bila. Kaže ona, mama, Alma, sijemo mi hatka lukove. Njiva 50 kila je uzela lukove, mi sadimo lukove, znaš, ono, mi ćemo, sadimo mi oba dija, jer to moje dijete. Sadimo lukove. Kaže ona meni, mama, ja si nešto reći, ako me ti nis pošto hojde, ko reći. Kaže, ti ako ne odeš za svoje roditelje nahar, neće nikad niko. Hajde, majka, idi za roditelje. Za njenu djeda i njenu. Za moje roditelje. Ali njenu djeda i njenu, to je... Ja, za djedu i za njenu. Da one, za moje roditelje, a to je djedu i njene. Kažem na njoj, reko, draga kiva, pa... Čeri, valja sabrat dva hađa i sve i troškove i sve, valja to sabrat. Kaže, mama, imaš ništa još gotovinije. A imaš, vidiš onog hajvana uštali, sve kino prodaj, hatka, Boga mi je ovako, ta moja marika. Sve prodaj, išta, nadam ćeš opet hajvan, a idi za djedu i za njenu. E, stvarno, opet ja to izružim, ja i ti u hajvana i svašta, i ja odem opet na drugi puta, za roditelje. E, ja sam tamo, negdje smo bili, to je ona izašlo iz autobusa, sad nas pitaju. Ko, za koga ti ideš, koji ti je puta? Ja kažem, sve ko je bio da ide drugi puta, haj na stranu. Na drugu stranu. Na drugu stranu. A prvi puta na jednu stranu, a drugi puta na drugu. Mi, ja se ostranim, za koga ti Hatiđa ideš? Rekom, idem za majku. A imam nije, znači njihovog bedalića, tam ću platiti za babu. I nije se, Bog je dragi Hatka dao iz gradini. Znaš ti, gaferove, peparatka, žena krupna bila.
oni su njezni, jaki su oni, njezni su roditelji išli na Hašpalju da ta mlada i taj sin, Sabit mu ime, on je Hatka radio u supu taj, imao golemu platu. I oni su te godine bili. Draga Hatka, bil ti to meni vjerovala i Bog dragome, šete kreveta bila u sobi. Ma ja nikad ja nisam oko sklopila. Sad ja imam brigu da je meni za babu naći. Bedala. Pa ja. Sve one žene odraše, ovako je žena, šeće, krete, sad je žena bila, je tako razlog, jedna od druga. Sve one žene odraše, kaže ona meni, hazinite, ja ćete, kaže, nešto pitati, a nemoj biti ubrano. Rekom, gdje pitaj? Jeste ti bolesna? A ona je čula, naš, rekla, nisam spavala, ja sam se privrtala. Mučilo te nešto, da. Snimila. Da to, jesi bolesna, ako si bolesna, hajde da te budim doktor. Ta žena meni, bila, šta mi je govorila, hajde da te budim doktor. I rekao, nisam bolesna. Ja njoj tako isto oko tebe. Imam brigu, aha, trebam nas sabita, a ta oma mu je žena bila, ja u ovoj sobi, oma preko odnika njegova žena ima. I ja rekao, imam brigu da moram ići pitati tu mladu da mi, da odlo vikli sabita da mi traži bebe za babu. Kad oma preko odnika pride, dojde, kaže, ja odim i zavićem ja tu mladu, rekom, ja njoj isto ko vama. Rekom, treba gdje vi zdomni tog svog čovjeka savjeta. Što će ti hatiđa, rekom, tako je isto ko vama riknim. Da traži da babu bjedala. Ja nismo mi vala ni deset, ima ono da nubite ljukovci svog čovjeka. Ma nije gdje, on je doli prizemna, mi smo oma drugi isprat. Ma čovjek je došao, čovjek mlad, ma nije 10 minuta prošlo, on zatvori kraj nas. Šta je Hatira, šta hoćeš? A iz jednog smo sila rodom naš. Ali, Savita, ja te nešto zamola, ako moraš, to mi učini, nikad ti to zaboravit neću. Traži mi za babu Bedala, ja sam ženska glava, traži bilo koga da nađeš njihovoga, bilo koga da nađeš. I on meni ovako kaže, Hatira, koliko ti imaš para, a oni su hasta bogati bile. Rekom, ja imam para, možda mogu platiti. Ne znam koliko će čovjek taj rić, taj bedar, koliko će on rić, ja imam para. A hoće to moć meni biti do kraja našeg hađa, ja ne znam. Ne znam sad naš koliko će bedar rić. Kaže, nema problema, ja ću ovaj noće strašnje bedala. I mi žene, sve bi mi žene, znaš, odnosno mi na žene, odnosno naša, ja sam vratila sa akšama. On mene čeka na prvom spratu, taj Savit i taj čovjek. Kada se ide, evo ti beda. Našao? Našao me beda, ali njihovog studenta. Našao me beda. Saudijac? Ja. Pita, ne znam na ništa što oni govori. On zna da taj, on sve razvalja, ne zna ništa. Da pita ga koliko je parama. On je tada rekao 600 eura. Tada sam nadala za babu 600 eura. Imaš, ja ti da rekom imam. Savita, ja imam 600 eura, a imaš ti pare, ovo dok mi budemo do kraja, da ja mogu preživit, a da para se nemoj ništa vrini. A tiža se vrati da su milijarde. Kaže on, imam Hatiža, što god ti bude zaprali, sve zajedno ću moj ozati, njegova žena i sve zajedno. Pozat ću mi. Nećeš ostati gladna i žedna. Ja, ništa se ne brini, sve što god bude, tu je Savit. Ja oma, ona, hajde donesi pare, ja platim bedela. I mi smo onda prišli u Mirku, iz Medine u Mirku. Kad god ja taj narod, tog Savita vidi, on ide sa muškarcima, ja idem sa ženama, pri hotelom ima bistro bio i ti ljudi se zna sve, onaj, piju kahu, sokove, šta ja nadam. I onaj, ja bi njega upitao, Savite, šta ima za mog babu? Obavlja čovjek, sve bi on meni reci. Hatiža, nemaj brigu. Kako god mi obavlja i on. Svaka znači, žal. Hvala Bog da je znamo obavljati. Amin. Tako je bilo. E onda ošli na umru. Neki onda na umru. Ja pripravim. Ona opet na umru. A jesi ti išla? Ma kakva ja? Ne pada mi na pamet. Ja hajde Hatka! Hajde Hatka! Hajde ja i ti! Pa nek sam išla tri puta. Hajde i četvrti ću puta su. Ako ne bude, pomoć ću ti sve što... Hej, čuješ me. Sve ću ti pomoć ko svom djetu što se tiče me. Eto, spremaj se babinka, ja sam spremna na umru da idemo kad god hoćeš ti. Ja ću isto doma. Eto. Ništa se ne treba zbrinut.
Sam ne znam kuću ovog čovjeka, jedma kad bi ga pridala ovdje sarano. Ja ti same da idemo, nek ne ide Haso, Haso ostane. Ja, ne naravno, ja sve ne Haske, ja ne naravno sa tim zaboravim, kad smo išli na umru. Tako je mnogo, ovo ti je velika zakljetva. Ja se nisam, ja, Božim putom, ja sve on ti isti živu govorim. On je čovjek Polin, o Haska, ja njega tegući. Sve je mene bolova lijeva strana. Na ruku ti ruku. Sljeva strana, sad treba ići blazno, on durata. Ja ako, sam, ako. Trebam od Boga iskat onaj. Ja sam hatka njega vukući. Ja, da mi Allah dragi oprosti, ja sam stava, čovjek je tude nepokretan, ja sam njega očepila. Pa ja na nukom stava, haj šta imam. Očepila sam na njem i onda sam rekla, šta ja uradim, majku moja vodeća i neće lijepo, šta ja uradim? Šta ja uradim, stava čovjeku na noge. Nisi namjerno, nije namjerno. To je meni dano dani, hoće to meni Allah oprosti. Krivo ti, žao ti. Žao mi, teško mi, i bojim se, hoće to meni Allah oprosti što sam ja to uradila. Hoće, nemoj, kako si ti došla nasmijana? Jest. Ne bi ti hodala nasmijana da ti nije, ne bi ti juče ustala da nije. Ja. Neka, dobro si. Drago dijete, ja tako... Nemoj suzi, nemoj suzi. Ja, obavljala i tako je to bilo sve. A maša. Maša. Gdje mi kažete, imao vaših vršnjaka, još imao ovih kona, jaranica, drugarica, družite se. Družimo se sve se družimo, hodamo jedna drugo i eto. Pa, što ti ona mi sada ne, kaže, pa nema je otišla nekud, kud je otišla nekud. Pa poslo ja možda, poslo. Ja sam gledala, rekao, hajme, ja mislim ona ovdje. Nije bila. Ako ja krenu malo da vam, rekao, da vidim čovjeka, da bila mi ta. Hvala ti. A ima ovako neka vaša, da je još starija od vas, a da se kreće, da s vama se druži. Ima da se kreće, ima jedna, leži vam, bolesna, hatka i njoj ime, moj Adeš, ne mere nikom. Ne mere ona. Ne može maknuti. Ove su mlađi od nas. Ona ne mere, ta hatka, ona sa, izvanje, ide sa seće, ubanje sa čuga i drži sa seće, ona ne mere. A čuo sam, imate ovdje u Šerićima i onu žensku, Halku je, Halka, kako se zove? A ima u džamiju, idu subotom na večer, žene idu uče Kur'an, posle jacije dođu u džamiju, klanjaju jaciju, uče Kur'an, dođe budno tam u džamiju. Druže se. Idete vas dvije tamo? Ja idem kad je Ramazan, ja. A sad ne idem. Neđemo sad, znaš, iz mene straha leda. Yes. Ima ruško vreme, ja ne znam. Nema vreme, pa upak onda iša ti se. Svak bi rekao nekako šta išla. Ja, tako je. Ne daj Bože, da. Hoće mi čašu vode dolin dolin, sa nama sam. Pio hladi kahva. A čovjek nepokretan, jel? Pa nije, on hoda. Čovjek, on je dobar, Haso. Pa rekla je ona otišla u džamiju, pa me malo zbunila. Ja hoda, malo sam se zbunio, rekao kako je... Onako čovjek malo tiho hoda. I tih spor, i eto tako, ona s njim devera, kako devera. Ja. Kako devera, pa hajde. Devera, pa hajde, dobro se. Ali eto, dobar je, penzija je priko 500, oja, dobar je Haso. Ej, dobar je Memo. Ma nije se ona udala za penziju, ona je došla nije, kad je bilo penzije. Sad ima penzije. Tako je, a ona je to zaradila sa njim. Jest. I ti si, kad ti skontaš sedmero djece, je odhranila. A sam i sam rodila i nahranila, da nisam ništa dobro radila, dovoljno je bilo. Jo, Hatidža, kod te je bilo stoke da se čuva prije i to? Jo, mi smo bile kućaru 30 godina. Samo nije bilo jahanja. Nije. Nisi to znala? Nisam osjetila. Nisam, to nisam nikad. Babinka, sve. Nisi je upoznala prije da si... Nemoj me bogat. Ajde, Bona. Da tala najgled pilo džipeta. Nemoj. Ne u tebe ohladi kahva. Ti si mi zbunio. Ej, joj. Zbunio. Kako, Bona? Joj, moja hatka. Ono ga ću Lelića ubit, do ga sam vidim. Ono ga Fatminov, to mi je doveo sad jedan. Pa da nije doveo on, bilo je još sedam, doveo me jedan, nego njega poslaše. Oni ne bi smili doveo. Najmlađiji su bili. Oni ne bi smili. A, ima i koji ne smiju, jel? Ja to onaj Leni što proda jabuke. Fatmin onaj. A znaš kako... Znaš kako se našao i kaže, nećeš ti viće tam dođi do hatke. Rekao, što viće, otjerat će ona tebe. Evo, ja što će. Sad smo snimili, dokazat ćemo da neće. Dakle. Da ti će ovdje. Oni se mene svi boli. Ja sam Sadkom ovdje 50 godina. A što je se boje svi? Nikad nismo došli u svoj. Nikad se nisam ni s kim svađala to pići. Nikad. Nad, vidi, što se tiče to, nikad nismo jedna druga rekla ni tamo se. Pa što se onda boje? Boje se
oni mene, ja njiha na njiha galamim, ja njiha puknem i ubijem i svašta i ove omladine, boje se oni mene svi. Odar siš im. I oni mene ma nije tam bilo, dojdu. Nije sve bilo omladno, bilo dojdu, je tam i tvoji vršnjaka. Moja djeca imaju sefir i admir i oni se jarane druže, ja na njiha galamim i svašta im govorim što ne, neće znaš, se ženit, neće. Ti to njima odar siš, odar siš. Mi smo oženjeni, još da Allah im je dao da se još oženjeni, neće da se oženjeni, neće da se oženjeni, a ti doželjali, ne znam šta bi. Još jedan. Neće, hvala, popio sam jutro. Da, to hoće da se oženjeni. Pa ja sam jutro popila, jutro sam popila. Nema, još im Bog nije odredio valda na poke. Neće da se žene i kaludžeri, to su kaludžeri. A ona bi vola da se oženi. Možda neće žene da dođu ovdje. Hoće. A ovo možda u selu ne mogu naći sad. Ma prošao je nije ovo voze. Kaludžeri, meni sad prođe kroz glavu, kaludžeri. Ima nego 4 ljudi. Ima 4. Stajrim, a ovo mi je manjem 36 godina i to je voz prošao. Nemojte na ljuči, jesi neće, neću puštati, neće, neće puštati. Ne, neće ja puštati. Nismo to njima, nismo to njima, nećemo riječi, mi samo između usere. Ja njima rekli. Ne, to na mene ne zanima. Pobodno ti pusti, jer njihov je voz prošao. Treba na vrijeme sve raditi, na vrijeme. Kako je vrijeme danas u selu ovdje? Ima naroda, ima omladine? Ima i naroda, i momci nam se mladi, i žene, je. Dobro, i eto, cure se udaju, nema nam stari cura, je. Nema. A znaš kako je sad običaj, sine? Evo mene tata Diberović oženio, dobar sam! Kako nam to rekao? Iz Lukavca. Iz Lukavca, ne znam kao da. Iz Lukavca, dobro je samo Vukolima jedna mlada ima u kući. Kaže meni Mirsada. Kovila. Kovila mlada. Mlada kovila. Kaže meni ona Mirsada od jetrva. Re, hajde Bona, kaže, ti ne znaš ništa. Samo kaže da ti je rati. Nadjenja ima jedno. Šta je rekao, mola da se nije kome desilo. Kaže, nije Bona, jedna ti se Diverom i dole ženi je dobao samo ženu. A ja ovako, Boga mi, kada ovako gledam. Bog te vidio kakvu ženu, di će dove sam ženu. Pošto znaš kako to sad, sad dovedu sam. Začas, modio. A prije nije bila, ja kad sam bila cura, prije, cura otvori prozor muko. Pa meni majka govorila, nemoj dijete da se igra za muku prozor otvoriš, da te takne prstom. Jest. Tako je bilo prije, hej. Morate žent kaže ako te takne prst odmah. Nemoj da se to igraš. Ja te, ne znam šta bi rada, nemoj da te takne prstom. Bogom je svako, nemoj otvarat prozora. A sad, ja rabi, sad. Sad uvedu momka u kuću. U kuću dovedi i odrše s koma priko bijelog njalka. Sinu, auto i odrše kod hoći. Kod hoći. Prije braka. Prije braka. I onda, kad se hoće ženit, viću meni, hoću li dat mladi meda kad dojdu, kaže, a on hodao s njom godinama. Godinama? Bolite, reko, med, je med došao davni dan, nema tome ništa. Njezin med prometio. Njezin med je prošao. Tako je bilo prije. Vesela nam hatka i volim ako malo začiniti. Tako je bilo i hatka je bilo. Nemoj tako, ne mrem ja drugčije. Ja ne hatka ovako je bilo kad smo ja i ti bila i curama. Ma joj, pa ukolo maramica i... Ne smije se ruka dotaknuti. Ne, maramica. Ali kakva je kazna ako se dotaknu? Pa, slučajno se nekad i dotakne. Pa pije, ali kakve su kazne bilo? Šta je? Nije, eto da. Nisi poštena, ako te se dotakne, nisi poštena. Nisi. Sine, Allah i manet, pa sam radili svoje ukućave. Hvala. Dragi, dali svoj moj žasi. Sidi, babi. Drago mi je što sam te upoznala. Ne rasipaj. Allah i manet. Allah i manet, sine. Dojdi. Ajde, sad će Haso i Djani. Sad će Haso. Ej, moja babinka moja. Babinka. Babinjanka. Ima li još babinjanki u vas? Pa ima selo? Još trodi, puno je selo. Puno je selo. Da uzmi po ibon. Kako vas, Kolanči. Kako su vas zvali ovdje? Šerićani, kako? Šerićani, ma gledala sam te, nisi, u Jastrepcu ti bio, kad si sina nas snimao. Gdje nisam bio, moja, hatka, sve sam sela obišao. E, i onoga bi volao izudarat onoga Huseina, ja budale. Čekaj, što hoće da se ženi? Ma ono, treba ubit. Jel živ on? Ma živ je, šta je? Mora, nisam čuo, sa njim ne javlja mi se na telefon. Dao je broj telefona i nikome se ne javlja. Ja živ. I bio sam u Vukotićima. Ma vidjela sam sve. I tamo sam snimio
isto onog njihovog najstarijeg, ono, ono pravi ona sikirišta. Ne, uzmi oraha, uzmi nešto, ajde bol. Ajde malo, zatvorim usta, jel? Uzmi. Šta je rekla čerka sad kad je nazvala? Ne vjeruje da ima, ne vjeruje da si došao, ne vjeruje. Aman, aman. Čekaj, imaš li kakav telefon da se slikamo, da joj pošaljemo sliku? Imaš li ti onaj Viber? Imam sve, ali ne znam na ovo ništa. Tek uzela i sad ne mogu, ne znam ništa. Nisam još ono obikla? Nisam se naučila, ja handaram, handaram, na koga na handaram. Kako kaže, hajrija šamaram. Ja, šamaram. I ja ovako jedan dan dol gori najdu sina u Njemačkoj pije kahu, Admir. Pa reko, zar sam na tebe nahandarala, braćo mila, on se smije i sa njim pričala, kako ću te reko sad ugao? Daj da nas slikam s tvojim, pa ti njima kad ti dođu pokaži. Ja ću kad mi ugasit, nemoj ti, sa, eto na, nekad nekoga nahandarala. Sad ćemo se pokaži. Ne znam, eto nisam se još naučila. Evo, sad ću ja tebe i mene fotografi se. Tek sam ga nabavila, ne znam, se ja naučitala zna. Ali evo, moderna tehnologija ušla, ja, ušla svima u kuću. Imam i ovaj telefon, evo, kućni. Kućni, ja. Sad, evo. Ja, eto ga. Sad si pričala sa njima. Eto, ja i ovaj nek ima, neko neće ostati, bit će udravo. Dobro si. Ja puknem. Hatka, nemoj šta hatert. Nemam ti šta hatert. Hvala ti. Tebi neću ništa, a Kajleta ću ubiti. Njega ću ubiti. Ti nisi kriv. Ti nisi kriv, on je kriv. A evo ništa nije ružno, jel da? A nije ružno, šta će biti ružno? Lijepo, kud dođe i lijepo? Poji kolač. Kudi kona dođe, lijepo, Hatidža. Pio pobiža, neki pio da nju snimiš. Hoćeš ti koga poselamiti, pozdraviti? Poselamim svoju djecu, Admira, Sefira, Asmira. Svoje čerke i unučiće i unuku u Njemačkoj i eto di kod koji ima posalami i tetka i selam i sviha, ima i svakuda, nema kuda i nema. I bratići znači? I bratići i sestrišne i ima i kamara, ima, od devetero nas ima na svakuda. Što da si imao našala? Nema kuda nas nema, od Mašika do Magreba. I eto, to je to. Allah imanet. To je to, Allah imanet. Pa si zdravi.